U eliti se održavaju još jedne nominacije. Naredni je nominovao Nenad Marinković-Gastos. On je ovog puta iznao svoje mišljenje o Marku Stefanović i Sofiji Janićević. Počet ću od Sofije. Imamo skroz cool odnos, korektno spavamo, jedno naspavam nasprem drugog. Nikad nisam imali raspravu. Kada je trebalo da ti se sudi, sudio sam ti. Kada si me razočarala, rekao sam ti. Iznervirala si me kada ste pričali da sam flertovao sa Sofiji. Napravljena je bespotrebna konotacija. Drago mi je što si progovorila, što si se uključila u sve ovo, a ne samo da budeš terzina devojka i preljubnica. Nisi ni glupa, ni naivna, namazana si. Kontrolišeš se. Što se tiče Marka, on kao da je navikao da bude mučen i da preživljava. Mene je dirnulo ono što nam je on ispričao, ali dobro, izrastao je u dečaka koji ima izražen stav i karakter. Kada shvatim da ne leđima nosi ranac pun sad kako da kažem da i ne uvredim njegovu devojku. Njegova veza ga ovde u mojim očima, ali i svima ovde, degradira. Kad je shvatio da ne može da trpi u svojoj vezi, počeo da je skreće pažnju, ali tu nema pomoći. Druga strana ne živu silu. Nemam konjske živce, nego rgele konja, rekao je Gastos pa dodao. Rekao sam da bi voleo da se moja veza ugleda na vašu. Tu sam se jako jer kako se klupko odmotava, vaša veza mi se stvarno ne sviđa. Juče si lepo rekao da ne možeš da skupljaš stvari u sebi, nego da ti je lakše da iz svima majku. To mi je jasno. Ti kao da si neko ko voli da je pod lancima. Jednom sam ti video da se smeješ i to sam ti ja izmamio osmeh. Ja mislim da bih ja s tobom našao zajednički jezik, ali jednostavno moraš da izvadiš taj nož koji ti je u leđima i da prestaneš da ga smatraš vencem oko ruža. Šaljem Marka, ostavljam Sofiju, istakao je Gastos.